Dobroveče, Piroćanci. Meni je pripala čast ispred grada Pirota da vas večeras pozdravim i da otvorimo ovu za nas dirljivu izložbu. Ovolika vaša prisutnost večeras ovde govori da je grad Pirot doneo jednu fantastičnu odluku, a to je da sačuva kulturno blago i umetničku zbirku nekadašnjeg industrijskog giganta 1. maja. Pogledala sam pre obraćanja sva ova umetnička dela i prosto sam fascinirana. To je nešto što treba da ostane gradu Pirotu, našim budućim generacijama. Ovde ima puno dela i samih naših Piroćanaca. To je neprocenjivo kulturno blago za naš grad, koje će oplemenjivati i dalje naš prostor, ne samo prostor galerije. Vi već znate da su tri umetnička dela, tri skulpture, već krase centar našeg grada, a planira se da i ostale skulpture rasporedimo tako u gradu. To su skulpture od mermera, od bronze, koje će krasiti naš grad. Hvala vam puno što ste se odazvali večeras i uživajte.